Zdravo deco, da li hoćete da čujete još jednu priču? Priča se zove Zvezdani ključić. U dalekoj dolini, sakrivenoj među mekanim brežuljcima, živela je mala sova Luna. Bila je znatiželjna i volela da istražuje noćno nebo. Svaki večeri sedela bi na visokoj grani i gledala zvezde, pitajući se šta se krije iza njihovog sjaja. Jedne noći, dok je posmatrala mesečinu, nešto je zablistalo na tlu ispod nje. Luna brzo polete dole i pronađe mali srebrni ključić. Čiji li je ovo ključić, upitala se radoznalo. Odjednom se iz krošnje začuo tihi glas, to je Zvezdani ključić Luna. On otključava vrata najlepših snova. Tajanstvena vrata. Luna se osvrnula i ugledala mudru staru sovu, koja joj se nasmešila. Ako želiš da vidiš svet snova, moraš pronaći vrata koja odgovaraju ovom ključiću. Luna je uzbuđeno uzela ključić i poletela kroz noć. Letela je iznad šume, reka i livada, dok napokon nije ugledala velika, svetlucava vrata među oblacima. Ovo moraju biti ta vrata. Pažljivo je umetnula ključić u bravu. Vrata su se polako otvorila i Luna je ušla u predivan svet snova. Oko nje su lebdele zlatne ribe na nebu, leptiri su plesali u vazduhu, a mesec se nežno ljuljao kao kolevka. Videla je decu kako jašu krilate konjiće, skakuću po zvezdama i igraju se u oblacima od gumenih bombonica. Ovo je najlepše mesto na svetu, uzviknula je oduševljeno. Mudra sova joj je prišla i nežno rekla, svake noći, kada zatvoriš oči, možeš se vratiti ovde. Samo treba da veruješ u snove. Luna je srećna vratila Zvezdani ključić na mesto i poleteo nazad u svoje gnezdo. Dok je sklapala oči, nežno je šapnula, svaka noć donosi novi san i ja ću ga rado dočekati. I dok je mesec sjajno osvetljavao dolinu, Luna je sanjala najlepše snove. Ne zaboravite da lajkujte i zapratite za najbolje priče. Laku noć.